Sad bih pozvala organizatora sajma Vladimira Živanovića. Evo da se ja malo obratim u konferencijskom delu. Hvala vam svima. Eto, ovo je bio prvi Agrobelgrade sajam i konferencija, sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva, koji smo održali na Beogradskom sajmu i mislim da smo počeli da pišemo istoriju, nadam se. U svakom slučaju, hvala svima. Sada bih želeo posebno se zahvalim svom timu koji je predano radio da sve ovo izgleda ovako kako izgleda, svim ostalim saradnicima, a ovom prilikom bih želeo specijalna priznanja da uručimo onima bez čije podrške ovo i ne bi moglo da izgleda ovako. A to je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vlade Republike Srbije. Se obratite. Hvala. Evo ja u ime ministarstva želim da kažem da sam veoma zadovoljan sa ovim sajmom prvim i da ćemo mi kao ministarstvo već za narednu godinu pružiti veću podršku ovom sajmu i organizatorima i nadam se i većoj posvećenosti sa više izlagača i da ovaj sajam bude jedan od najvećih u Evropi. Hvala. Zahvaljujem se pomoćniku ministra. Zatim onima od kojih smo i dobili pokroviteljstvo, a to je grad Beograd, Sekretarijat za privredu Dragana. I naravno, hvala Dragana, i našim dragim prijateljima, USAID-ovom projektu za konkurentnu privredu koji su svo ovo vreme bili uz nas i davali nam apsolutnu podršku ovome što radimo. Hvala. Ja se stvarno zahvaljujem organizatorima na odlično organizovanom i posjećenom sajmu, kao i bilo je zadovoljstvo sarađivati sa vama, kao da se zahvalim i Ministarstvu poljoprivrede i gradu Beogradu. Ja bih samo htjela da kažem, pored izlagača, mi smo postala i konferencija, znači trodnevni paneli, na kome su prisustvovali učesnici državne uprave, privrede, akademije, finansijskih institucija, predstavnici maloprodajnih lanaca i ugledni domaći i međunarodni eksperti. Razgovarali su o problemima privrede, o konkurentnosti ovog sektora, voća, povrća i vina na međunarodnom tržištu, ali ukazali su na moguće rješenja, odnosno na modele saradnje na ovom tržištu. Ja bih samo htjela da ponovim jednu poruku koju smo mi čuli, oko koje su se svi saglasili, a to je da samo integracijom proizvođača u moderne sisteme proizvodnje i prerade, razmenom znanja iz iskustva, sertifikacijom kvaliteta i bezbednosti naših proizvoda, zajedničkom promocijom i plasmanom u međunarodne retail lance na globalnom tržištu, naša roba može da bude konkurentna. I ovim bih i zatvorila i završila ovaj sajam. Još jedanput se zahvaljujem i čestitam na uspehu i vidimo se sledeće godine, Vlado.